Nađa upija svaku maminu reč i pogled. Voli da posmatra mamino lice i da uzvraća na njene nežne reči. Toliko toga one imaju da kažu jedna drugoj, a prošlo je samo 3 meseca od kada je Nađa došla na svet. Nađa sve više drži glavu bez pridržavanja. Osmehuje se, oglašava, guguče. Ručicama hvata mamin prst ili igračku. Sve što dohvati stavi u usta. Voli da posmatra svet iz različitih položaja, na stomaku, zagrljena u naručju ili oslonjena leđima na mamu. Jasno iskazuje nezadovoljstvo ako joj nešto nije po volji. Nađa zna kada je vreme za dnevne rutine. Tome se raduje jer voli kada je mama mazi i objašnjava sve što radi. Život u Nađinoj porodici je organizovan prema njenim potrebama.